U Aranđelovcu će se i ovog leta govoriti jezikom umetnosti. 51. smotra po redu. Razgovaramo sa direktorom smotra Nevenko Popović, koja će nam reći šta je predviđeno od umetničkih programa za ovo leto. Evo, kao što ste rekli, 51. smotra, 8. jula startujemo. Nadamo se sa veoma interesantnim programom. Naime, centralni deo proslave je koncert Lajka Feliksa, proslavljenog violiniste mađarskog porekla koji je rođen u Bačkoj Topoli, živi i radi u Subotici, u stvari radi po celom svetu. Čovek koji svira sve vrste muzike, zaista od klasične preko etno do improvizacije, možda je čak po improvizacijama i najpoznatiji. Svirao je sa mnogim drugim umetnicima, svirao je u bendu Borisa Kovača, svirao je sa Dejanom Petrovićem. Za sladokusce će biti interesantan podatak da je svirao sa francuskim bendom Noir Désir, tako da zaista čovek koji ima šta da pokaže i jedan pravi vatromet na sceni. Kod nas će na otvaranju nastupati sa svojim kvintetom, tako da nadamo se da će svima biti jako interesantno da dođu i eto podrže i nas, a i naravno uživaju u našem programu. Koncert je u 21 čas, a kao što smo, nadam se, navikli našu publiku, već od 19 sati počinjemo sa proslavom. U 19 časova je otvaranje izložbe radova nastalih na prošlogodišnjem simpozijumu u svet keramike. Ako se sećate, radi se o radovima Ljubice Jocić, Marinele Koželj i Dragoljuba Raše Todosijevića. Naši umetnici koji su se to, da kažem, pomalo i igrali. Ljubica Jocić je jedina koja se tu realno i dalje posle fakulteta bavi keramikom. Marinela Koželj, koja je uglavnom radila do sada na svili i u unikatnom nakitu, i Raša Todosijević, koji je, ako se sećate, 2012. kod nas bio, on je čovek vajar, ali je kod nas bio na simpozijumu Beli Venčat, sada se okušao i u keramici, tako da vrlo, vrlo interesantna izložba, potpuno tri različita sve, potpuno tri različite umetničke priče, tako da zaista je veliko uživanje bilo ispratiti ih prošle godine, a nadam se da će biti interesantno i gledati ih na našoj izložbi. I u 20 sati, dakle 8. jula, otkrivamo zapravo skulpturu Dušana Petrovića, koja je nastala 2013. ili 2014. godine, nisam sigurna, u parku Bukovičke banje, tako da je to vrlo interesantan program za samo veče otvaranja. Šta nas dalje očekuje u nastavku julskog programa? Ovako sad kada pogledamo, odštampan program samo je koncert za koncertom, ali dobro, koncerti nekako i jesu najposećeniji što se tiče našeg scenskog programa. Već 14. jula vrlo interesantan koncert sa čak 80 ljudi na sceni. Naime, holandski VU orkestar dolazi da promoviše svoju zemlju kao narednu kulturnu prestonicu Evrope, tako da zaista ljudi sa kojima smo već uveliko u komunikaciji imali su problem da li će moći svi da stanu na scenu, ali jedan simfonijski orkestar sa toliko mnogo ljudi zaista će biti velika poslastica za sve naše posetioce. Odmah zatim, 16. jula je kvartet Rocher. To će biti malo više džeza sa malo nekim melodijama klasične muzike, ali koje su prilagođene opet nekom džez stilu. Zemunski kamerni orkestar smo najavljivali, čini mi se, pre dve godine iz nekih tehničkih razloga. Oni nisu mogli tada da dođu, ali evo sada se odužujemo i aranđelovačkoj publici, a i njima time što će zaista ovi ljudi koji već 15 godina rade svuda po svetu i koji su jedna odlična ekipa, čini mi se, će zasvirati i na našoj otvorenoj sceni. Klavir i violina, Dragutin Pavlović i Marija Tiosavljević su 23. jula. 24. jula je otvaranje izložbe keramike Valentine Savić. Valentina Savić je naš selektor simpozijuma Svet keramike od 2014. godine i do sada je bila jako uspešna, međutim u poslednje vreme
je podobijala neverovatno mnogo nagrada i za svoje radove, tako da smo mi, a i nije imala svoju izložbu u našoj galeriji, tako da smo odmah morali da je nekako pridobijemo za sebe. Nadam se da će to biti vrlo interesantna izložba. I julski program završavamo književnom večeri dobitnika Ninove nagrade za 2015. godinu. To je Dragan Velikić, takođe nešto što će za poznavaoce i sladokusce da bude veoma interesantno. Mislim da će biti vreo juli, kao i svake godine što se tiče smotra umetnosti Mermer i zvuci, i naravno posle već u avgustu počinje i simpozijum Svet keramike. Nadamo se da ćemo do kraja sezone makar početi da završavamo jednu od tri skulpture koje su ostale nedovršene iz prethodnih simpozijuma Beli Venčac, tako da eto, ne idite često kući i budite oko otvorene scene, imaće šta da se vidi.